Šta očekujete od nastavka dijaloga između Beograda i Prištine? Ništa. Iskren da budem, ništa ne očekujem. Slaba vajda. Albanci znaju se kakvi su bili, takvi će da ostanu. Muke će biti sa Srbijom, tako da nisam optimista veliki. Pa šta mogu da očekujem? Računam da bude sve bolje, ali slaba vajda. Ne očekujem ništa. Lepo. Kako je do sada, ko će da bude? Trebali bi da nađu i oni da misle za njihovu decu i mi da mislimo na našu decu. A rat više nam ne treba. Mir, mir i samo mir. Zašto bi deca naša sad ratovala? Kosovo je Srbija uvek bila, nadam se da će ostati. Svi to želimo, jednostavno svi želimo mir. Nema tu neki pomaci, to su samo priče. Velike sile rade svoj posao. Amerika i ovaj zapadna Evropa i to je to. To je samo nastavak agonije. Užasno je kada čuješ da tamo negde gde si rođen više ne miriše isti narcis i ne miriše isti božur i nijedan kamenčić nije isti. I ja sam zbog toga nesrećena. Nadam se i neki drugi ljudi. Bez obzira da li znaju gde je Kosovo ili ne. Koliko sam ja uspela da shvatim, najviše se busaju oni koji u stvari i ne znaju ni geografski gde se Kosovo nalazi. I to je tragedija ovog naroda. Evo ga, Trump popusta, ide na pregovore, tu će isto oni da pričaju o tome. A Putin, ako Putina mora da pitaju za Kosovo. Putin se pita za Kosovo.